Ja sam Anja Varničić, direktor i osnivač kompanije Urbigo. Mi kreiramo pametne uređaje za gajanje biljaka u vašem domu koji se kontrolišu putem mobilne aplikacije. Urbigo je kao vaš Tamagotchi samo za biljke. Znate onaj mali aparatić koji smo imali kad smo bili klinci 90-ih? Slično funkcioniše i Urbigo, tako što će vas on obavestiti kada je vašim biljkama potrebno da dolijete vode. Potpuno je automatizovan, dakle ima svetlost koja menja sunce tokom cijele godine, tako da faktički možete da gajite vašu zelenu salatu ili možda čak čeri paradajz čak i zimi. S obzirom da naša mlada urbana generacija živi obično u stanovima i svi živimo u nekim velikim prenaseljenim gradovima, gajanje nekog, bar malog dela svog zelenila postaje zaista veliki izazov. Nemamo dovoljno svetla, nemamo dovoljno prostora, a čak ni vremena ni znanja, kao na primjer naše mame ili bake, da uzgajamo nešto svoje i organski. Tu smo mi uskočili, zato što smo želeli da svim mladim ljudima, koji možda nemaju dovoljno prostora, znanja i vremena, omogućimo da gaje nešto svoje na jako malom prostoru, automatizovano. Dakle, ne morate da znate ama apsolutno ništa o biljkama kada uzimate naš proizvod.